Pa, neki ljudi idu u teretanu i dižu tegove, piju ona energetska pića i tako dalje. Ja dođem ovdje i svaki dan u godini, dopodne i popodne sam ovdje, nekad sat, nekad dva. Sve ovisi kakva je situacija, koliko je prljava voda, koliko ima tog granja i sve ostalo. Pa, ja sam momentalno u mirovini, imam 80 godina i mnogi kažu da odlično izgledam s obzirom na godine. Iako ja to ne mislim, a na godinama se baš ne vidi one stvari koje su... Ne može tim godinama biti zdravi, jel? Ja imam prijatelja liječnika koji kaže, pa Zlatko, ne moš umret zdrav. Moraš neki klinac ima da tako kaže. Ako to može proći. Pa, kažem, počelo je prije 50 godina otprilike, 60. Tamo kad smo mi bili 10-15 godina, mi smo se išli kupati kod Mate Markovića na splav. Što je vrlo bitno reći, jer je on bio savski vuk, a usto je bio šef na toj splavi, jel? A mi smo bili beda i sirotinja. Nismo imali novaca da platimo kupalište, ali smo zato to odrađivali, vidite ovako. Ili smo vadili drva, ili smo išli preko, rećemo, kopat gliste, jer je on bio najveći krivolovac na svijetu, taj Čikamata. Ali je bio divan čovjek, da budemo jasni. E, tako je počeo. E sad, taj moj prijatelj, tu stanuje odmah kraj Save. Kod njega smo znali u njegovoj prostoriji, dvorišnoj zgradi, se stajati tamo, kartati i tako dalje. E pa nije bilo zgodno da on troši svoja drva, jel? Onda smo mi ta drva počeli skupljati. Na kraju, evo vidite, to je prešlo u naviku, na neki način sam postao bolesnik. Što se tiče tih drva. Kakva su to drva? Nikakva. To nije kvalitet, to nije hrastovina, to nije ne znam šta, ali su besplatna. I on cijele godine u toj prostoriji, jel? To je radnja, prostorija, može biti kuhinja i svašta, cijele godine troši to. On inače ima plin u kući, jel? Grijanje. Ali ovo je nešto posebno kad ti naložiš u šparet pa okreneš gujicu šparetu. Znate, Marko, ne znam jeste to kad doživjeli. Ja sam kao dijete imao, moji roditelji su imali onaj fijaker se to zvalo. I onda nahajcaš i nije bilo plina i nafte i benzina i tako dalje. Dobro, davno je to bilo. To je bilo, ako sad imamo 80, to je bilo prije 70 godina i više. Samo za loženje. A ja ću reći da za sada ih hvatam, vadim van da se osuše i onda moj prijatelj dođe sa prikolicom, odveze kući i cijelu godinu se grije na tim drvima. Pa ja mislim da sam izvadio 50 godina puta, ajde, rećemo, neću reći više, ali jedno 10 metara godišnje. Koliko je to? 500 metara kubnih drva. Koliko je to u težini, ne znam. 500 metara kubni sam izvadio. Ali najgore od svega, da vam iskreno kažem, postao sam bolesnik i kad vidim da onako drvo, vidite, probajte da ga naći, kad prolazi, a ja ga ne mogu svezati za obalu, da mi bude krivo. To mi je najviše krivo, znači, jel? Pa da. Iako ima još tu
tu dole ovaj, dečki koji na ovim splajima, koji isto ovaj, su tamo i po zimi i lože i tako dalje i trebaju im drva, ovaj, ne treba biti baš lakom, jel? Znate kako kažu, ko je lakom pojede lakom. Ovaj, treba ostaviti nešto i za njih. Iako ovo je sada kraj ovoga vala koji je bio prije 10-15 dana i sad da bi se ovo ponovilo to moramo čekati sad opet da voda tamo naraste pa da potopi šumu pa da i tako da. Ali ima jedno 3-4 metra sad vidim da je bio taj moj prijatelj Damir, on dođe sa pilom dopodne vodi psa u šetnju, a pošto stanuje tu na, kod Brođanke, na obali, skoro, ovaj, poveze tačke, natovari jedne tačke, pa se vrati eventualno po dvoje, odnese kuć, ovaj, složi. To su sve stara, suha drva, ništa im ne treba da se osuši. Evo, oni su bili svi jučer u vodi, ovo. To je ovo što sad izgleda mokro kao ona dva, tri koja sam izvadio. To je samo izvana, to nema veze, to se osuši za sat. Odmah su spremna za loženje i što je ovaj nisu kvalitetne. Budemo jasni, to je vrba, topola i tako, ima svašta, ima, nađe se i kvalitetnih drva. A evo ovo, vidite, ovo, pola je trulo, ali ova druga polovina je dobra, bit će malo više pepela i... Eto, to je otprilike ono, inače ja sam sad bio kod prijatelja, kod njega mijenjamo lim na dvorišnoj zgradi. I pustio me kuć, kaže prijatelju, više mi ne trebaš. Ali ja moram svoj dio ovdje na splavu zgradi. Ali još usto nešto sad moram napraviti. To je vrlo važno. Pošto sam i strastveni kockar. Već barem 50 godina se kockam svaki dan na sportskoj prognozi. Samo nogomet igram, pošto mislim da tu nešto znam. Iako u kocki ne možeš ništa znat, srce moraš baciti u stranu, jel? Kod timova. Ovo je sigurnije od kocka. Ovo je sigurnije od kocke, da. Iako desilo se nekada sam i dobio. Svoje vremeno sam dobio 2/3 golfa. E sad uzmite koliko danas golf košta. Neke 15.000 eura, to je bilo 10.000. I kupio sam odmah golfa, da budemo jasni. Vi ste stalno na Savi, u stvari uživate u Savi. Jesam. Imam običaj reći da sam se rodio u čamcu. Karikiram, ali to je otprilike to. Mnogi mi čak kažu, čuj, pa ti si radio u INI, imaš dobru penziju, ovaj, šta ti to treba da ja skupljam ta drva? Rekao, ja, meni ne treba, ali treba mom prijatelju. On ne radi nigde. Treba izdržati. I interesantno je to da svi kažu, kao da bi se ja trebao stiditi što ja ovo radim. Boga mu, ljubim. Zbog čega? Jel? Ima takih ljudi koji misle da ja to ne bi trebao raditi, mislim, ono. Dobro što se ispričavaju na moje
godine, na moje zdravlje i tako dalje, pa kao šta ti treba to, hoćete udariti infarkt, rekao udario me prije 20 godina. I tako dalje, angina pectoris i sve ostalo, ali mi je prijatelj rekao, kaže, radi dok god možeš, ne pretjeruj. Ako pretjeraš, ode. Ali da znaš, ali ako ništa ne budeš radio, opet ćeš otići. Ako budeš blećio cijel dan u televizori i sjedio u fotelji. Otićeš prije, da. Tako je. E, ja se toga držim. Pokušavam biti ono što je on rekao meni, ne pretjerivat. Ne znam, možda ste čuli, ali to je doktor kojeg Brod nikad nije imao, ni će imati više. Čak i bio je i gradonačelnik. Ali to mu zamjeram. Zato što je kao vrsni doktor otišao političar. U to vrijeme je to bilo normalno. Znate, to je onaj period bilo kad su svi doktori ošli u politiku.